Jelena Lukić je žena, majka, nastavnica, odbornica, Kovačičanka, Vojvođanka, a pre svega žena koja ne želi više da ćuti i ne želi da se povlači kada su u pitanju bitne teme u našoj opštini. Jedna sam od osoba koja je preuzela odgovornost i koja ne želi više da se povlači i ćuti pred nasilnicima. U prethodnih godinu dana svedoci smo buđenja Kovačice i sna koji je trajao punih 10 godina. Kada sam se posle dugo vremena vratila u Kovačicu, zatekla sam praktično grad gde su se svi zavukli u svoje domove, u svoje svetove, gde ništa nije bilo kao pre. Imala sam utisak kao da sam došla u grad duhova. Ljudi su se bili zavukli i zatvorili u svoje domove, u svoje male svetove, da ne bi gledali nasilje koje se svuda oko njih dešava, a o kome se javno nije govorilo. Ja sam bila jedna od onih koji su o tom nasilju progovorili i zato sam platila otkaz za mogućnošću da sada radim posao za koji sam se školovala. Sada su, kako vidimo, mnoge društvene grupe ustale protiv ovog sistema i strah je u velikoj meri nestao i to mi je veoma drago da znam i da vidim, a najviše zahvaljujući studentima koji su zaista probudili uspavane građane i građanke opštine Kovačica. Pa mi smo najmlađi tim u našoj opštini, postojimo tek 1,5 godina i za to kratko vreme mislim da smo uspeli u velikoj meri da animiramo jedan deo ljudi, značajan deo ljudi, naših sugrađana iz svih mesta u opštini Kovačica, da se uključe u aktivnu borbu za slobodnu, demokratsku i evropsku opštinu Kovačica. I zaista slušamo svoje sugrađane i planiramo svoje akcije na osnovu njihovih realnih potreba i problema sa kojima vidimo da se svi suočavamo. Pošto ova naša vlast to ne radi, mi to radimo i ostaje nama da prenosimo na skupštinskim sednicama i ovde na društvenim mrežama poruke nezadovoljstva građana i da pokušavamo zajedno sa njima da nađemo rešenje. Ponosna sam što moj tim čine slobodni i hrabri ljudi iz raznih profesija kao što su zdravstvo, obrazovanje, IT, kao što su preduzetnici, porodični ljudi, ljudi sa decom, sa unucima, mladi i studenti sve više, u sve većem broju nam se priključuju jer prepoznaju vrednosti za koje se bore. Veoma mi je drago što nam prilaze mladi sa željom da se aktivno uključe u borbu za promene na lokalu. Mislim da je glavni preduslov minimum uspostavljanja društva koje će biti tako uređeno da su na njegovom vrhu ljudi koji su najobrazovaniji, najstručniji i koji će znati da vode ovo društvo ka prosperitetu. Obrazovanje je moj životni poziv i poziv u kome sam provela 10 godina svog života. Nažalost, 2 politička otkaza, jednog 2022. drugog 2024. Shvatila sam da je moja uloga daleko šira od uloge jednog šrafa u pokvarenom sistemu, odnosno od nastavnika u jednom razorenom i zaista korumpiranom sistemu kakva je naša prosveta danas, jer je sada postalo jasno da su stručni i posvećeni nastavnici višak i problem, a ne neko ko je poželjan, osim ako nisu lojalni vladajućoj strukturi ili osim ako nisu neki izuzetni pojedinci koji nose čitav sistem na svojim leđima, uprkos sistemu, a ne zahvaljujući njemu. Zato sam rešila da učionicu zamenim ulicom, protestima, raznim građanskim inicijativama, tribinama i borbom u institucijama kao što je, na primjer, naša lokalna skupština, gde se donose ključne odluke o obrazovanju, drugim segmentima našeg života, a gde želim da utičem na to da te odluke koje se tamo donesu budu zaista u interesu ljudi koji ovde žive, a ne u interesu pojedinaca na političkim i javnim funkcijama. Ipak, drago mi je da sam na neki način ipak ostala u obrazovanju preko nagrade Prosvetitelj koju vodim, a koja je posvećena i namenjena upravo onim izuzecima o kojima sam govorila u našem obrazovnom sistemu, a to su ljudi koji uprkos lošim uslovima rada i svemu ovome u čemu živimo, se trude da rade svoj posao časno i pošteno i Prosvetitelj je nagrada koja takve ljude prepoznaje i nagrađuje. Jedna od glavnih tema za koju se zalažem je svakako obrazovanje i moramo ga vratiti njegovoj osnovnoj svrsi, a to je stvaranje dobrih,
kvalitetnih, kvalifikovanih ljudi i novih generacija. Može postići u ovakvom sistemu koji za cilj ima isključivo stvaranje poslušnika bez svog ličnog stava i kritičkog mišljenja, kako među đacima, tako i među zaposlenima. Previše toga se radi za potrebe birokratije, inspekcije i političke korektnosti, a premalo se radi na suštinskom radu sa tim predivnim, preinspirativnim mladim bićima kao što su učenici. Druga tema je usko povezana sa prvom, a to je korupcija. Ima je svuda i na nju treba uvek i svuda ukazivati, što mi i radimo. Govori se da nema novca za besplatne udžbenike, a mi vidimo za svu decu u našoj opštini, nema novca za užinu za sve đake, nema novca za ormariće po školama, nema novca za roditelje dece sa smetnjama, za njihovu podršku, a onda vidite da se od nekud nalaze ti veliki novci i milioni godišnje se slivaju iz budžeta naše opštine u budžete drugih opština i gradova i finansiraju tuđi mediji i za to para ima. Vidite da nešto tu ozbiljno nije u redu. Druge teme kojima bi se bavila su mediji, kultura i informisanje, socijalne politike, bavljenje mladima, bavljenje starima, zdravstvena zaštita, stranačko zapošljavanje koje mora biti ukinuto kao praksa, politički otkazi takođe, psi lutalice koji su veliki problem u našoj opštini, bazeni koji su pozatvarani i koji su nefunkcionalni, koje treba vratiti građanima Kovačice, nedostatak sadržaja za mlade i odlazak svakako mladih i čitavih porodica iz naše opštine. Vidim ekološke probleme u vidu nezdravog vazduha, zemlje i vode, zbog kojih ljudi, a naročito deca, imaju sve veće i sve češće zdravstvene probleme. Problem su i veliki projekti koje naša opština planira, a to su izgradnje vetroparkova novih, za koje nije utvrđeno da li su bezbedni ili možda štetni za naše sugrađane, kojima se naš narod nimalo ne pita. Skoro uopšte. Vidim kao problem i odlazak mladih odavde, ali i čitavih porodica u druge krajeve sveta jer ovde ne vide perspektivu. Mislim da smo uradili važnu stvar 2024. kada smo pred lokalne izbore udružili svoje snage sa druge dve opozicione stranke koje su već postojale na lokalu. Mislim da je to u velikoj meri osnažilo ljude i probudilo nadu, a nakon 10 godina mrtvila i beznađa ovde. Mi smo se kao Narodni pokret Srbije u Kovačici pojavili kao nova mlada snaga, bez ikakvog prethodnog političkog znanja i iskustva, sa novim pristupom politici i novim idejama, što je naišlo na veliki odziv i podršku sugrađana. Udružili smo se dakle sa mnogo politički iskusnijim partnerima i osvojili smo gotovo 1/3 glasova na lokalu, što u tom trenutku nije bilo ni malo lako. I verujem da je jako važno održati tu saradnju, da ona bude korektna kao i naši odnosi međusobni, pa čak i onda kada se u nečemu ne slažemo. Jedini cilj sada treba da nam bude dogovor i organizacija i koordinacija i rad na tome kako da smenimo ovaj režim, a onda tek možemo razgovarati o drugačijim idejama i pristupima. Bojim se da svoju snagu, fokus i energiju vrlo često u poslednje vreme rasipamo na neke nebitne stvari, na neke razmirice, neslaganja i nepoverenje. A ono što vidim kao problem još je da se konstantno radi na bušenju naše saradnje, na bušenju svih nas koji smo sa ove, da kažem, svetle strane, koji se zajedno, trebalo bi da budemo zajedno u ovoj borbi. Ko to radi, da li radi SNS ili neko sa ove naše strane, to je pitanje i to će se nekada videti, ali to je posebna tema za razgovor. Činjenica je da je do izbora još dalek put i da do tada imamo još mnogo posla da uradimo i da je najbitnije da mi svi budemo na istoj strani, da znamo da smo zajedno i da napravimo jedan opšti dogovor, jedan front koji će dovesti do pobjede. Glavne zamerke koje su do mene stigle, a tiče se rada mog odbora, su vezane za naš način prezentacije onoga što radimo kao tim. Možda ljudi ovde nisu još uvek na to navikli, ali suština svake nove organizacije koje se te gradi je da postane vidljiva i da ljudima predstavi svoje ideje, svoj program, ljude i tako dalje. Mi na sreću imamo mnogo kvalitetnih ljudi, kao što sam rekla, u našem timu
i do sada smo imali mnogo uspešnih akcija na lokalu. Ne vidim zašto bi nekome bio problem i zašto bismo krili nešto da smo radili, ako smo to radili i glumili neku lažnu skromnost. Mi smo nova politička opcija, gradimo svoj politički identitet, a društvene mreže su danas jedini način na koji možemo da dođemo do javnosti koja bi nas videla, jer medije nemamo. Jedini način je da nas neko čuje i vidi, je da objavimo nešto na društvenim mrežama i da nešto ispričamo na skupštini. To su nam dve opcije i lično u kontaktu sa građanima. Ja razumem da to nekome možda smeta, možda nekome ne odgovara taj način prezentacije, možda neko ne ume to da radi, a smeta mu što mi umemo, pa je možda to problem, ali zaista ne vidim zašto bi se mi time bavili. Naše je da radimo najbolje što umemo u interesu naše zajednice i da to posle naše pravo i obaveza i dužnost da pokažemo šta smo uradili. Znači svako bira način na koji će da vodi svoj rad, svoj tim, svoju organizaciju. Da, želim da istaknem i to da već više od godinu dana vodim vrlo uspešnu stranicu Kovačica protiv nasilja, koja je za malo više od godinu dana stekla 2500 pratilaca. Tu su se ljudi dosta informisali, dosta su pratili objave na toj stranici, sadržaje koje smo tamo delili i verujem da je ta stranica doprinela dosta ovih godinu i po dana u podizanju svesti ljudi o tome šta se zapravo dešava kod nas u opštini. Tako da verujem ako radimo i dosta i radimo dobro, ne vidim problem, šta je problem da se to i kaže i pokaže, to javnost treba da vidi i da zna, a drugi akteri neka se predstave na način na koji oni misle da treba, to njima niko ne brani, pa neka ljudi uporede politike, uporede programe, zato stranke i postoje i onda neka donesu na osnovu toga svoje odluke i opredeljenje kad za to dođe vreme. Inače, kada su u pitanju kritike i zamerke na moj rad, meni je tu najbitnije ko je osoba koja me kritikuje. Ako je ta osoba kompetentna za oblast u kojoj me kritikuje, ako je neko ko je uspešan u tome gde misli da ja grešim, ja ću vrlo rado saslušati i vrlo rado ću primeniti tu sugestiju u svom radu da svoj rad poboljšam i da budem bolje u tome što radim. Ali znate, vrlo često se dešava da vas kritikuju ljudi koji zaista nemaju veze sa onim što vi radite, koji nikada se time nisu bavili, koji možda nemaju ni sposobnosti, ni veštinu, ni hrabrosti da se bave time, pa vam daju neke savete, neke kritike, onako sedeći iz fotelje od kuće. Takve kritike, kako da kažem, shvatite prosto da vas kritikuju neosnovano, sa namerom da omalovaže vaš trud i sve ono što vi radite i prosto valjda rade to s namerom da vi nekad u nekom trenutku odustanete od toga što radite. Tako da uvek moramo da napravimo razliku između toga ko nas savetuje, ko nas kritikuje, da li to radi sa dobrom ili lošom namerom. Najveći uspeh je do sada, rekla bi definitivno da su to bile naše akcije letos kada smo prikupljali potpise protiv izgradnje vetroparka Samoš i protiv izgradnje deponije na ulazu kod Debeljače, na ulazu u Debeljaču. To smo uspeli zajedno sa našim sugrađanima u svim mestima opštine Kovačica, gde smo danima išli na pijace, išli smo među ljude tamo, sarađivali sa njima, prikupljali potpise i uspeli smo da osvestimo i građane koji do tada nisu ni znali šta im se sprema, da se ta deponija izmesti, a što se tiče vetroparka Samoš, zajedno sa drugim organizovanim grupama koji su se takođe bunile, mi smo uspeli da izdejstvujemo to da naša lokalna samouprava sada mora da izradi nezavisnu studiju sa stručnjacima koji će proceniti uticaj vetroparka na našu okolinu, pa da se tek onda razgovara o mogućoj gradnji. Dakle, vrlo je bitno doći do toga, do svesti ljudi, da im se objasni šta se oko njih dešava, možda nekad i ne stignu da isprate sve.